vežba je tako organizovana da je akcenat bačen na mlade pronalazače Srbije i u škole koje su bratske, koje se gravitiraju u Srbiji, srednje škole, mašinske, elektro i svih ostalih struka. Imaćemo prilike da vidimo dosta njihovih pronalazaka, da ljudi ocene, procene i da naravno nagradimo sve. U godini koja je vlada Srbije na čelu sa ovim našim divnim premijerom proglasila za godinu preduzetništva, mi smo sad pokazali zajedno sa predsjednik ja i naši organizacioni drugari i privrednici šta znači socijalno druženje u godini podrške koju smo mi u između ostalog u vladi Srbije dali uoči izbora, a to je da podržavamo sve one vladine programe koji se odnose na dane i godine i vreme koje će da se ide ispred nas, a mladež je srce i osnov budućnosti, put sadašnjosti ka budućnosti. E pa dobro, ovo smo te čuli, jedan kratak izveštaj naše informativne redakcije. Naša drugarica Bambi Vjezovimo je to nekako pripremila. E dobro, a ovo sad što vidite, to je to priznanje kojim se dičimo, ponosimo. I evo možete lepo da pročitate i zašto smo mi to baš dobili. I mi smo naravno ponosni, jer znate kako reče gospodin Bata Simić, kaže, mladež je ono što, ne mislim mladež, nego omladina, je ono što je pred nama i ono što je naša budućnost. Mi se potpuno slažemo, pogotovo što je ova naša televizija doće nekako ko pile. Mlada, da mlađa biti, ne mene da gledate, gledajte ovako televiziju kao opštu pojavu. Dakle, mlada je jedna stvar u pitanju u povoju i nadam se da će ovako lepo da radi, pošteno. Najvažnije nam ono što piše, naša televizija, televizija istine, to se jednako odnosi i na televiziju BN, to se jednako odnosi na sve one koje nas gledaju, mislim na gledaoce, i mi se nekako u tom smislu prepoznajemo i družimo, i zato kažem i dobar dan gospodinu Vanji Miloševiću, koji je ovde nedovoljno često onoliko koliko bi ja to voleo, mada je bilo nekih koji su pitali, a što on tako dolazi tako često? A onda mi uvek imamo odgovor, a čekajte polako, nama je misija bila i uvek će biti jedno manje grobno mesto popunjeno bilo gde na planeti, ako je rezultat našeg nekog rada i truda, onda smo mi uradili posao. I mi smo nekako, prvo dobar dan i da vam čestitam na ovoj divnoj nagradi. To je nagrada, pretpostavljam, celog kolektiva vas posebno iz tih informativnih programa. A ono što je bitno za naše druženje je da smo otprilike danas zaokružili dvogodišnju saradnju, nadam se obostrano zadovoljstvo i ovo što ste vi lepo rekli, ako smo, a nadam se da smo uspeli i animirali dovoljan broj žena da se pre svega ovakvim emisijama informiše, ovako u skafu, da dobije pravu informaciju i ono što je najviše da se javi lekaru, onda je naša misija bila uspešna. I trudit ćemo se i dalje da to tako bude i trudit ćemo se i dalje da pričamo i bilo bi divno kada bi određene kolege određenih medijskih kuća, bez obzira da su štampani, elektronski ili bilo kakvi mediji u pitanju, da se malo više posvete tome, da malo manje bude ovakvih naslova kao što sad gledamo i ovog jutra. Jer pre svega, hajde da ove neke, ja se izvinjam gospodine Miloševiću, samo da uzmem ove novine. Ne, uzmite, vidite sve neke ružne. Koje bih ja stranice voleo da ne bude tako gusto popunjene, odmah ćemo to da evo vidite. Ovako ću samo da vam pokažem na blic. E, vidite, kada ovde ovo smanjimo... Šta da vam kažem? To je ta... Kad se sad neko javi da kaže niste u pravu, ovo je... Ajde ovako. Javite se da učestvujemo svi zajedno danas u ovoj priči. I dalje je tema jednako važna. Briga o zdravlju. Prevashodno kada su muškarci u pitanju, znamo šta nas muči, mislim na nas 50+. To je prostata, to je vešika, debelo crevo, pluća, pušenje, alkoholizam, što da ne. Sve su to neki problemi koje može čovjek da zakači. Ja se uvek vratim na ono da zdrav čovjek ima milion želja, a bolestan samo jedno, da bude zdrav. I mislim da nema ništa važnije od zdravlja i često se tog zdravlja setimo upravo onda kada ga izgubimo ili kada ga ugrozimo. A mislim da kad stavimo prst na čelo, da svesni smo da ništa važnije i ništa bitnije i ništa urgentnije nema od tog zdravlja. I evo i ovo je jedan povod i jedna molba nas sa ove strane da
se ljudi toga zdravlja sete i kada im nije direktno ugroženo. Znači da odlazak od lekara bude deo jedne opšte kulture, jednog poimanja stvari drugačijeg, da ne treba da vas nešto boli da bi otišli kod lekara. Posebno apelujemo na žene zato što te podmukle bolesti često idu bez simptoma i onda se žene neretko i kasno jave, a onda to može da bude sa puno komplikacija, jer ono što je najvažnije, većina tih bolesti, ako se na vreme otkrije, je izlečivo. Ajmo da pogledamo broj 1. Broj 1 je onaj kratak spot, emotivan je jako i trebalo bi tako da bude, jeste takav. Hajde da pogledamo da bi nam to bilo šlagvort za priču. Može? Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Ne, ovo je važno na kraju. Budi odgovorna. Ajde sad da vi, dobar dan. I prema sebi i prema deci. Tako je. Nastavit ćemo priču u tom smislu. Izvolite. Halo. Ako imamo uključenja, molim da se to odmah realizuje, da ne gubimo vreme. Još jednom, halo, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. E, dobar dan. Odakle zovete? Ajde da ne pravimo pauze, molim vas. Ako možemo odmah da pričamo, možemo. Ako ne možemo, šta radimo? Ne možemo. Dobro, hvala puno na uključenju. Pošto idemo... ste mi dali dobar šlagvort za jeste, priču. Dobar i tužan. Prvo da se zahvalimo svim majkama što su nas rodile. I ovo neka bude otprilike jedan apel pre svega mladim ženama da je materinstvo jedna velika i uzvišena stvar. Ja sam imao danas posebno zadovoljstvo i nadam se da će se to možda kroz emisiju ostvariti, da ovde preko puta nas sedi jedna heroj majka. Ja to smem slobodno da naglasim. To je žena koja je u 42. godini rodila 15. dete. Zove se Mira Arambašić. To je jedna čestita i fina i porodica. Ona pre svega jedna plemenita i požrtvana majka. S obzirom da ima puno deca, već sad i puno unučadi, ne znam kakav je sa vremenom, ali ja zamolio bih, ako baš ne može da se pojavi, da se bar čujemo. Zato što je ona bi trebala da bude uzor svim ovim mladim ljudima o kojima smo i na početku pričali. Ja sam ubeđen da mi imamo jako divnu omladinu i dobre i fine mlade ljude sa kojima treba raditi, pre svega raditi. Naša misija nekako je uspela upravo zbog toga što smo i ovu vrstu informisanja zdravstvenog, informisanja i zdravstvene kulture uveli u te školske tokove. To je već u većini škola biva jedan, kao neobavezano, u stvari jedan vrlo posvećen čas. To zdravstveno vaspitanje počinje da bude deo našeg jednog opšteg vaspitanja. Nadam se da ćemo sa tim ući u osnovne škole. Pa samo to da smo uradili nešto, bilo je dovoljno od nas dvoje. A što se tiče ovog priloga, ovaj prilog je vrlo topo i onako prijemčiv, ali je i vrlo opominjući. Upravo te majke imaju posebnu odgovornost da brinući o sebi, one na neki način brinu i o svom potomstvu. Tako da, evo, posebno apel mladim ženama i mladim majkama da imaju u vidu da, kao što naši profesori divni kažu, da žena ima posebnu odgovornost u toku trudnoće, razmišlja se i vodi se računa o dva života, tako da i ona tu brigu nastavlja i kasnije, i da taj odlazak od lekara pre svega bude motivisan da bude zdrava, jer ako bude zdrava, bit će dobra i sebi i svom potomstvu. Pre svega svom detetu, naravno. Jeste. Mi smo, nažalost, znate, kad pogledate ove priče, zatrpani svi, uglavnom nebitnim informacijama. One su informacije koje tako pune ove novinske stupce, ali u suštini su nebitne, jer ono o čemu ste divno počeli emisiju, o nekim afirmativnim stvarima, o mladim ljudima, mi imamo divno školstvo i ja bih volio da ovu emisiju, u toku ove emisije pričamo o tim lepim stvarima. Mi imamo iskreno i dobro zdravstvo. Znate, ja sam došao upravo iz jedne velike ustanove i onako
prolazi mi kroz glavu te divne medicinske sestre koje rade na jednoj intenzivnoj nezi 24 sata ili 12 sati toku noći. One ujutru izađu i vidim, čekaju gradski autobus. Niko ne priča o njima. Znate, to su žene koje su, siguran sam, samo iz razloga da pomognu nekom na tom mestu. Znate, za platu od 25-30 da radite svaku drugu, treću noć sa najtežim pacijentima, znate, a njih se skoro niko ne seti. I ajde da u ovakvim emisijama upravo akcentujemo na te divne, mlade osobe koje su požrtvovane, koje su nesebične, koje celu noć brinu o pacijentima koji neretko ne mogu da misle o sebi. To su stanja u uglavnom i urgentna i teška. I znate, kad vidite te mlade osobe koje tako trče po toj intenzivnoj nezi, koje 24 sata nesebično sebe daju, a onda nam koje kakvi zvezde, reality show i gluposti zauzimaju stupce, onda prosto, znate... Ajde vi, onda ću da kažem da danas možemo da iskoristimo šansu da na neki način apelujemo i na svest i na savest onih koji će činiti novu vladu, na premijera, pretpostavljam da će to biti i dalje Aleksandar Vučić, koji o tome verovatno dobro zna, i on sam je otac dvoje dece. Ali ajmo da prvo vas čujemo. Izvolite. Slušamo vas, izvolite. Halo? Ne znam šta se događa, ali ne možemo ovako, jer gubimo puno vremena na ovaj prazan program. Izvolite, ako možemo malo brže, izvolite. Čujemo vas, molim vas, samo i vas i sve. Stišajte televizor, mnogo vremena gubimo. Halo, nije. Stišajte televizor. Halo. Pa čujemo vas. Stišajte televizor, morat ću da vas kratim zarad drugih gledalaca. Halo, ovde Mira na vezi. To je gospođa Mira Rambašić. Jel to Mira? Miro, jeste vi? Halo. Čujemo vas, Miro! Evo, ja sam vas jutros ovde ispomenuo sa posebnim pijetetom i posebnim poštovanjem. Samo trenutak da nas čujete. Miro, da li nas čujete? Ne čuje se ništa. Ništa, ne, ako budem uspeli... Halo! Ne čujemo, ne, ajmo, kako ćemo sad? Pa ništa, ako budem uspeli da imamo te korektne tehničke veze, volio bi... Ajde, ponovo ćemo pokušati da uspostavimo vezu. Halo! Ne vredi ovako, ne. Da. Ništa, hvala vam, Miro, pokušajte ponovo. Da. Upravo... Ja pokazujem pantomimom. Znate, kao što sam u jednoj od emisija doveo jednu divnu damu koja je na svojoj koži osjetila sve loše strane i komplikacije jednog tumora, znate, ona divna... Znam, bila je to gospođa. Divna gospođa. Tako sam hteo da danas afirmišemo život kao motiv svih nas i ta borba neprestana, a to je žena koja, kažem vam, sa 42 godine rodila 15 dece. Evo, sad ćemo da zamolimo ovako, ili nekog u kući Mire, ili Miru samo, ako sada čuje ovaj program, kada se budete... Halo! Jel me čujete, Miro? Nema ništa. Da li se čujemo, Miro? Mira ne shvata ništa. Ne čujemo, ne možemo ovako, ne vredi. Pokušamo da stupimo... Pa jel me čujete? Samo recite da. Slabo vas čujem. Pa ne morate mene da čujete, ali evo tu je doktor Vanja. Pomenuo vas je, mi vam se svi divimo. Kako ste, Miro? Evo, dobro. E, Bogu hvala. Kažite mi, Miro, jel me sad čujete malo bolje? Čujem. Kažite mi kako su pre svega vaša deca. Hvala Bogu, dobro. Ja sam rekao da ste vi sad i baka, jel' tako? Da, 22 unučića imam. Odlično, kažite mi koliko, mislim da se zove Isidora. Da. Jel' Isidora bila zadnja? Jeste. Ja sam imao zadovoljstvo da ovako divnu gospođu porađam sa 12, 13, 14, 15 detetom. I moram da priznam da je Isidora rođena negde, mislim, oko 16. novembra. Nije, Petar je u novembru. A Petar, da, znam da je sa moje slave bilo, da sam čak i slavu svoju... Ne mogu ja pitam nešto? Sve. Gospodja Miro? Može. Ajte redom, od prvog do posljednjeg, da čujemo 3-4 sad, deca. Imena. Miro? Čula sam. Ajte redom. Zorica, Desanka, Maja, Dejan, Goran, Ivana, Tanja... Tanja? Broj 7, 8. Milan.
Milica, Veselin, Petar i Sidora. Ja. Treba zapamtiti, ali mi ćemo da vas zapamtimo za uvek. Hvala. Vas ćemo da zapamtimo kao divan svetao primjer koliko ste vi veliki borac. Recite mi, moram to da vas pitam, kako se država ponašala u toj vašoj priči? Jeste imali neku pomoć? Pa slabo. E, to je problem. O tome ćemo da, mislim, opet da. Nije manje. Ovo je divna tema, divna stvar, ali moramo malo da pričamo pa, o ovome. Evo, ja ću hvala vam iskoristiti i ovu priliku da nekako istaknem pre svega njihovu veliku žrtvu. Mogu da zamislim kako je i radi gospođi Miri i gospodinu Radetu, ocu i domaćinu te kuće koji treba da obezbedi sredstva za 15 dece i 22 unučade. Zamislite, to je čitav jedno malo mesto u jednom stanu. Da pokušam stanu. Na 37, sedmoro podatka. Evo, ja i ovom prilikom se zahvaljujem svim svojim prijateljima. Mi smo, nadam se da to nije degutantno, imali zadovoljstvo, pre svega i čast da pomažemo toj porodici koliko smo mogli. Moram da vam kažem da svi moji prijatelji kad god bi došli u situaciju da ih na neki način alarme, da su se svi odazivali, to je uvek bilo u skladu sa njihovim mogućnostima. Ono što je važno, mislim da ako je Mira na vezi potvrdit će jedan divan gest Željka Samardžića koji je ovu gospođu Miru za vreme jednog 8. marta proglasio najplemenitijom i ženom šampionom, što ona i jeste. Sećam se tog koncerta u Sava centru kad je on nju pozvao na ples. Odplesali su taj pobednički ples i dobili aplauz na otvorenoj sceni. Samo ona zna koliko je teško podići 15 dece. Neretko se ja u šali kažem ono što je mama Kapor stalno govorio, ove nove, misleći nove savremene majke, kad bi mogle, one bi rodile pola deteta, ono u smislu na to da treba sve da se obezbedi, da bi se imalo dete. Evo, ova žena nam pokazuje da pobeđuje i da je, ona je u stvari najsrećnija žena na svijetu. Gde žive oni? Oni žive u Žarkovu, evo, otkrivam i neke male tajne. U kakvom stanu? Zahvaljujući pre svega patrijarhu Pavlu i nekim dobrim ljudima, oni su dobili krov nad glavom. Dugo je to bio i gorući problem. Imaju, što je za njihove uslove, još uvek nedovoljno, ali čvrst krov nad glavom. Mislim da su oni i tim gestom bili užasno počastvovani od strane patrijarha, čak je i patrijarh Pavle, ja ga sad uzimam u usta, nadam se da to nije, da imam pravo, da je i prisustvo, da baš kad se Petar rodio, da je došao lično u stan i on je bio na izvestan način iznenađen velikim brojem, ali znate, to su toliko lepi i slatki trenuci da smo tada svi zajedno uživali. I svi moji prijatelji i oni iz inostranstva su pomagali koliko su mogli, mada to, evo i sada volim da istaknem, to ne sme da bude stvar lične i parcijalnih interesa ili pomoći. To treba da bude sistemsko rešeno u sklopu države. Znate, ta žena svud u svetu bi bila, pretpostavljam, ono, majka sa ordenom i imala bi, ako ništa drugo, obezbeđeno to svoje zdravstveno i socijalno osiguranje. Nisam siguran kako to kod njih stoje, a da ne pričamo o plati i pensiji. Plata da bi mogla deci da kupuje osnovne potrepštine. Ja sam upravo čuo sinoć jedan podatak da u Hrvatskoj za svako dete koje se rodi, država, ja ne znam to u kunama, ali mislim da je oko 1.500 € pomoć države na svako rođeno dete. To rade neke izmese naše opštine. Ja moram da pohvalim i te opštine. Jagodina. Ja mislim da tu može mnogo više da se uradi i da tu o tome treba otvoreno da pričamo, kao što ste dotakli teme. Ja čak mislim da bi trebalo da postoji posebno jedno ministarstvo za porodicu, jer je to najvažniji zadatak ove države. Doktore, ajmo sad ovako. Da porodica bude osnov svega. Formira se upravo vlada, nova vlada, bili su izbori. Trenutak je što je sam premijer obećao da će sada doći do jedne filtracije, da će sada se potruditi da
To je težak posao, veoma naporan, odgovoran, kako god. Milion vjerojatno pritisaka sa svih mogućih strana. Ali sad treba biti dovoljno mudar, ne sumnjam u tu vrstu mudrosti, da se napravi sada plan upravo ovim temama o kojima mi pričamo, da se to neko buduće ministarstvo zaista, evo sad vas podsjećamo, kogod da bude bio ministar, evo sad nas dvojica vas podsjećamo, obraćamo vam se, neka to ostane, neka aleluja negde u vazduhu. Čuli ste ovu gospođu? Tu je doktor koji sa terena, sa lica mesta, iz ordinacije, iz operativnih sala, direktno nas informiše šta se događa na koji način. Apelujemo na svest i savest da se ta preventiva sprovodi što moguće, što više moguće, da bi se smanjio broj obolelih i tako dalje i tako dalje. Drugo, nas neće biti, bitna objektivno, je pomoć države, nas neće biti za 30 do 50 godina, ne u toj meri u kojoj bi mi hteli, ako se nešto radikalno ne uradi po pitanju pomoći takvim porodicama, pre svega da materinstvo ne bude dobra stvar samo za tu porodicu, što je džaba najvažnija teme, sve stvar. Ove oko nas, ukoliko čovjek nije zdrav. Ništa ne znači ni putevi, nekome. Ni mostovi, ni fabrike, nam ne znači ništa ako mi nemamo narod. Ajte, vi sada, izvinite što ste malo čekali, ali verovatno se isplatilo. Izvolite. Halo, Nešo. Dobar dan. Dobar dan, gospodinu Vanji i gospodinu Nešio Čuk Zorke iz Novog Sada, koja je sinoć stigla sa Grmeća iz Hašana. E pa, mnogo lepo na Grmeću. Kako je bilo? E pa, dobro, bilo je... Kako je bilo, kaže, nisam ono što kažem da sam, nego sam ono što napravim da sam. A vi znate da ja uvek pozdravljam moju svekrvu Anku Čuk. Ljubim je i ovaj put, ja sam je ovih mjesec dana dvorila jer je imala operaciju, puko joj čir i tako, nije bitno. Bitno da ja nju volim i da ja njoj i pokažem da je volim, a ne samo da je pozdravim preko TV naše, ali naravno oni uvek vole i da čuju kad pozdravim, e, pa, jer vidite, oni znaju da je to ljubav. Malo koja svekrva može se pohvali da je preko televizije bila pohvaljena, ako što vi sad to radite. Hvala vam na tome. Ima li još neka vruća vest iz Novog Sada? Pa ne znam još ništa za Novi Sad, moja deca još uvek ljube, ne žene se. Meni dođe da ja idem rađati mesto njih. A Vanju posebno volim, jer kad je tema majčinstvo, meni žao da nisam još troje rodila. Vanja, ja vas ljubim i podržavajte te mlade i dajte nešto, vi rešite u tom ministarstvu, pa evo ja verujem i Vučić da će vrlo rado prihvatiti da broj dece u ovoj zemlji pusto i raste. Hvala vam puno na javljenju. Puno vas ljubim i pozdrav mojoj Anki Čuk i svim kašanima. Pa nemojte pretjerivati. Alo, pa nemojte pretjerivati. Nemojte pretjerivati, rekli ste to jedan puta, sad pet puta Anki Čuk, Anki, ja ću kažem, Anka, svaka vam čast, imate snajku broj 1. Ja znam da je nekad bilo... Da niste vašeg sina tako napravili, takvog stasitog gospodina Čuka. Vidite kako je mogu i dalje da pričamo o tome. Ali sve jedno, šalimo se malo, ali ajmo sada malo ozbiljno. Ovo što ona rekla, ja bih ovako stara, ja izračim sad ono što je suština ove cele njene priče. Malo se šalimo, ali ovo je ozbiljno. Dakle, ona je rekla, ne znam šta se događa s ovom mladeži, s ovim mladima, neće da tako lako krenu u tu priču koja se zove rađanje. U tom smislu, ja bih, kaže, ovako stara rađala da mogu, a šta je sad sa mladinom, doktore? Evo, vi ste počeli na najbolji način emisiju o mladim pronalazačima i tom mladom svetu. Ja pre svega mislim da se sa njima dovoljno ne radi, upravo zbog toga što mislim da izgovor teška ekonomska situacija nije dovoljan razlog da se ne ostvarite kao otac i kao majka, upravo zbog toga što je u mnogo težim vremenima, kad su bili i ratovi, i beda, kuga, epidemije, pa su se deca rađala. Ja mislim da ovo o čemu mi pričamo danas, da prosto treba to da bude problem ne samo roditeljom, njihov najvažniji pre svega, ali problem škole, problem obrazovanja, pa na kraju i problem države, da se afirmišu te prave vrednosti. Znate, da nije bez veze da nam je često sat vremena nedovoljno da
da ishvalim i pohvalimo sve one fine stvari koje se dešavaju, a dešavaju se oko nas, da ljudi shvataju i da ta mlada shvati da biti roditelj i biti je nešto posebno uzvišeno, ali da država nešto vrlo konkretno uradi da njima to omogući. Ja sam svoje vremeno govorio da se ja pitam, ono, pampers pelene nikad ne bi mogli da se kupuju. One bi se dobivale. Tačno, jer sam tako, nekako ubeđen da nikad niko ne bi uzeo pampers pelene na komu ne treba. To su tako bravo, male stvari ali ogromne. Znate, vi prosto skupo imate bre. Neke lobije koji čak zarađuju na tim pampers pelenama. Ma, to je strašno. Onda, neko, ja se izvinjam, doktore, neko se javlja da vidimo odakle i ko. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. I takođe. Slušam i gledam stalno vašu ovu emisiju. I imate različite goste i svaka vam čast na ovim emisijima. Kao prvo bih htjela toj gospođi da čestitam na 15. dijete. Jeste čuli? Ona je majka hrabrost. Jeste čuli? Ali ovi mladi ne mogu da shvate kakav je nekad život bio. Ja sam rodom iz Južne Srbije, opština Medveđa. Zbog posla sam davne 71. u januaru došla ovdje i izrodila, da kažem, hajde dvoje djece, ali po nedođijama bez struje i puta. Današnji mladi, ne znam šta traže, ne živi se tako teško kao što se misli da se živi, samo mi previše kukamo, ne znam, previše smo pesimisti, ali nismo optimisti. A druga tema o kojoj bih ja htjela da pričam, da kažem nešto. Dobro, doktor, ja nisam od početka ove emisije, doktor priča. I kad bi to tako bilo, to bi bilo lijepo. Čast izuzecima i dobrim ljekarima i doktorima. Recimo, ja sam noće zbog ovih promjena vremena, jer imam različit, moj težak život je ostavio posljedice na moje zdravlje. Zbog promjena vremena ja sam noćas tešku noć provela. I sad kad bih otišla kod doktora, oni me zovu hipohondra. Pa neću ni da idem. Znam da je jednom kraj, to je pesimizam kod mene. A šta vas je mučilo noćas konkretno? Slabo vas nešto čuje. Šta vas je mučilo noćas, te ste imali tešku noć? Imala, to sam rekla. Hvala vam. Imali probleme s kojom sam shvatio, reumatološki. Da vam kažem nešto, ja volim da i o tim takvim stvarima o kojima vi govorite pričamo vrlo otvoreno i vrlo iskreno. Znate, u svakom poslu ima i onih dobrih i onih loših strana. Ajde da danas recimo pričamo o tim dobrim, ne zato što nema tih zato što hoćemo sakrimo te loše, ali baš sam nešto razmišljao. Mi pre svega imamo besplatno zdravstvo. I ajde da malo razmišljamo i o tome da, znate, taj urgentni centar je recimo zdravstvena ustanova u kojoj svako može da dobije i dobije zdravstvenu negu i zdravstvenu pomoć ako mu je potrebno. Znate, taj, recimo, urgentni centar se nalazi na jednom mjestu, mi lekari ne moramo da kažemo, ali to je jedan podrum, klasičan podrum, koji je renoviran. Znate, vi u ovoj državi imate 50 nekih banaka na Novom Beogradu koji izgledaju kao space shuttle-ovi. A vi imate jedan urgentni centar koji, verujte mi, obišao sam sve veće urgentne centre, koji po obimu posla i po kvalitetu posla je jedan od vodećih urgentnih centara u svetu, da smijem slobodno da kažem. Po broju onih koji su, znate, vi da budete zbrinuti u urgentnom centru, ne morate da imate čak ni ličnu kartu. Da ne pričamo o zdravstvenoj knjižici. I sad, da obrinemo malo stvari. Kada mi neko dete, a uglavnom samo decu šaljemo u inostranstvo po neku pomoć da se zbrine, znate, svedoci smo da se okreću silne neke akcije, pa se organizuju koncerti, pa se daje pomoć, pa se SOS telefoni. I tada nam nije čudno da za tu pomoć se skuplja ogromna para, a svedoci se da su to u pitanju neke hiljade eura. A vi imate stotine hiljade eura. I to nikom ne stavi prst na čelo. A vi imate u Srbiji jedno besplatno zdravstvo. Slažem se s vama, ima ljudi koji brukaju našu profesiju. Ali 95%, ja vam tvrdim, je časnih i dobrih i lekara i pre svega medicinskih sestara. I nemojmo zbog onih pet koje treba javno da ih pokažemo i da ih obeležimo, da celu moju ESA, moju struku svrstavamo da su loši ili da ne pruži ono maksimalno iz sebe. Ali
šta mi radimo po pitanju davanja tom zdravstvu? Naše bolnice i zdravstveni centri još uvijek ne izgledaju ni približno kako izgleda jedna najobičnija banka ili neću da kažem neko osiguranje. Dobro poređenje, hvala Bogu, tako treba. I znate, ajde da okrenemo malo stvari, koliko mi, koliko mi dajemo za to zdravstvo. Još jedan paradoks koji moram ovdje da onako potenciram. Znate, pomoćni zdravstveni radnik u Njemačkoj, znate što znači pomoćni zdravstveni radnik? To je onaj koji čak ne sme ni medicinsku, ni najobičnu negu da pruži. Znači, to je onaj koji uslovno nosi guske i pomaže pacijentu da se obuče. Ima platu od 2000 do 2200 eura. Ja vam tvrdim da naše medicinske sestre koje su večeras recimo radili na intenzivnoj nezi, a to moram da spomenem, bolnice za cerebrovaskularne bolesti, rade za 1200 do 1300 dinara dežurstvo, ako i toliko. I znate, 12 sati raditi, brinuti se o zdravlju jednog pacijenta i usput, znate, one izađu iz tog nekog dežurstva, ja da ne znam ni da li imaju za stan, da li imaju za gradski prevoz. I mi pričamo nekad, mislim, nerealno i ajte da potenciramo da se po pitanju zdravstva i mi svi zajedno uključimo, da to zdravstvo bude na dobrobit svih nas. Jer da vam kažem još nešto, siguran sam da svako od nas ponekad dođe u situaciju da je korisnik tog zdravstva. Ili on, ili deo njegove porodice. I ne treba da se ponašamo prema zdravstvu kao nekoj imaginarnoj profesiji o nečemu što je daleko od nas, što neće nikada nam se desi. Doktore, ta sestra koja je noćas dežurala, je li ona ima neki put želju da nešto pojede? Pa, i da popi, da pojede i da izađe. Date. Ili ona radi automatsko na vazduhu? I onda se čudimo kada većina sada... Čekajte, dole kad siđete ispred vaše daka, na front, ima par pekara, ja sam tamo prošao. Sendiči od 150 do 250 dinara. Niko neće dati besplatno. Ajmo sad, znači da nešto samo pojedino osnovno da ne pregladnim i čašu jogurta treba mi 300 dinara, znači ili 250 dinara. Gde je tu sad ta priča? Prevoz vamo tamo? I evo vrlo konkretno, sad sam se bukvalno otvorio. Znate, daleko od toga da zdravstvo ne treba da bude besplatno i treba da bude besplatno, ali hoću po pitanju naše svesti i naše savesti pre svega. Kada su nove godine, vi ste svedoci svi ovde, da se organizuju koncerti gde neću da slažem da su opet u pitanju stotine hiljada eura za neke honorare. A mi, kada molimo za jedan aparat, jednu klimu u nekoj našoj intenzivnoj nezi, mi moramo da idemo na te lične nivoje, na lična poznanstva, da molimo, kukumavčimo za neke aparate. Znate, tu je po pitanju, tu država treba jasno da stane. Zato, doktore, ono što ste rekli, kad odete u banku, da vam deru kožu s leđa, koju pošto morate da lečite, tamo vam lepo uzmu pare. A tamo da vi njih vraćate život i da vraćate ljudima bolje... Podrazumeva se, znate, ono, ja sam ponekad vodim mišlju da nešto što lako dobijete u životu, ne cenite dovoljno. A ja sam ovdje upravo da afirmišem te ljude koji po 24 sata rade neumorno. Znate, verujte mi, struke sam, pa neću da to ispadne da brani svoju struku, ali neću da to prođe bez ikakve mogućnosti da se to negde javno glorifikuje, da se to javno istakne, da su to ljudi požrtvovani, da to rade savjesno, da ti medicinski tehničari, ti vozači saniteta. Znate, paradoks da vozač saniteta ne sme da vozi žutom trakom jer je kažnjen imenom i prezimenom čovjek iz Svetog Save, a može taksista da vozi žutom trakom. I sad niko ne može da mi ubedi da ako platite taksisti, možete da stignete brže, a ako se vozite u sanitetu, taj će vozač saniteta da bude kažen. Molimo, to su paradokse koje mi možemo da rešimo. I tu su stvari koje su rešive. Hajde da apelujemo na budućeg ministra, kogod to bude. To su sve rešive stvari. Da zalegne za ovu priču, da konsultuje vas koji ste na terenu. Vi retko u nekom toaletu možete da nađete očnu stvar, toaletni papir i sapu. Neću da to bude tabu tema, ali bili smo svedoci da su se zaključavali WC po domovima zdravlja, zato što znate, a vi uđete u bilo koji toalet, bilo kog hotela ili bilo koje banke, to je bre... Ma neka su dobri toaleti, ali dajte da budu i ovde dobri. To je pojenta. Ne, apsolutno. Slažem se, ali znate, moramo da znam šta je prioritet u životu. Ako možemo sada pogledamo izveštaj o vremenu, da vidimo kako izgleda vreme, da uključimo i lastu, ako je to ikako moguće u narednih par minuta, to bi bilo dobro, ili ako, evo ga, izvolite. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta.
Jače na oblačenje koje će tokom jutra zahvatiti južne i zapadne predele Srbije, tokom dana proširit će se i na ostale krajeve i uslovljavaće kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Više padavina očekuje se na jugu i zapadu Srbije lokalno od 20 do 30 mm po metru kvadratnom, a znatno manje na severu. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar krajem dana u skretanju na severoistočni, dok će u Vojvodini tokom celog dana duvati severoistočni vetar. Najniža temperatura od 15 u južnim i centralnim do 22 stepena u severnim predelima. U Beogradu tokom jutra i dela prepodneva suvo sa dužim sunčanim intervalima. Tokom dana jače na oblačenje sa slabom kišom, a bit će uslova i za pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, kasnije posle podne i uveče u skretanju na severoistočni. Najviša temperatura 20 stepeni. Biometeorološke prilike mogu prouzrokovati tegobe kod većine hronično obolelih, a naročito kod kardiovaskularnih bolesnika i osoba sa disajnim problemima. Glavobolja, pospanost i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Dodatan oprez se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Doktore, treba reći ovako javno, koje su to sve problemi sa kojima se suočavate? Možda je nedostatak, evo upravo tako, nekih, da kažem, strašno važnih aparata ili pomagala kad su deca rode, inkubatori recimo, bili su to nekakve akcije, ali šta mene boli, šta meni smeta u celoj toj priči? Što je to nekako kampanjski, znači ajmo sada, ko zna zbog kojih razloga, neću da sumnjam, u dobre namere, pa mi smo dobar narod. Ali zašto ne postoji sistemsko rješenje, bravo doktore, pa da se to jednom zovek zna, majka koja je rodila troje dece, četvoro, petoro, evo gospođa koja je rodila 15 i 22 ura, 37. Ne treba ona da zavisi od nekog Vanje, Neše, Pere, Mike, ona treba da ima to rešeno sistemski. Ova država mora da brine o tim ženama. A ne sad se javi neko da kaže, e sad ću ja, to sam čuo na televiziji, da to uradim, pa ću da dam. Neko se javlja, doktore, da čujemo koji, izvolite. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav iz Bosanske Gradiške za vas. Kako je vreme u Bosanskoj Gradišci? Promjenjivo. Malo lijepo, malo šarolito, ne znam kako da vam to definišem. Pa nisam vas pitao politički, pitao sam vreme, ono, sunce, kiša. Da. Škrto se probija sunce. Ništa, ako mogu ja da pitam nešto vašeg doktora, mi smo se prethodno čuli pre možda nekih 15 dana i onda nam je pukla veza. Ja posle nisam uspjela dobiti nikakav kontakt, mada je doktor rekao, ja njega nisam dobro razumela, da ću u režiji ostati broj. Ok, nema veze. Da li bi on htio sada i bio ljubazan da mi objasni, ja sam napravila neke nalaze. Znači imam 40 godina i nisam se ostvarila još pomalica. Krenula sam sa nekim prvim, znači antimulerijan hormon mi je 1,50. Dobro. Prošli put, znači tu sam prek, tu nam je pukla veza, nismo se više čuli. Pitali ste me za progesteron, znači on je 0,458. Estradiol? Ne znam dalje šta. Estradiol? Estradiol, to je ovaj drugi, 47,41. Dobro. Prolaktin? 405. Malo više. Evo sad ovako, da ne opterećujemo sve ljude. Ja ću ostati posle ovog mog gostovanja ovdje još par minuta u emisiji. U režiji gore pa ću vam objasniti, visok vam je prolaktin. On je često kočen, za sad ovo po čemu mogu da zaključim, jedan kočeni mehanizam. Ono što sam rekao i prošli put, možete slobodno da dođete do Narodnog fronta. Bilo bi mi zadovoljstvo i drago da vas i upoznam, ali na osnovu ovog imate visok prolaktin i ovaj antimilerijan hormon i on je isto na granici, tako da vam savjetujem da dođete da uradite hormonski status kod nas. I da uradimo osnovne analize, ultrazvuk, HSG i sve ono što ide. 40 godina je verovatno i kapacitet jajnika već oslabljen, ali kažem, to bi bilo poželjno da dođete do klinike i da o tome, da odradimo sve te pretrage i sve te analize. Dobro, doktore, molim vas ja da mi negdje ostavite taj broj. Da, ostavit ću, ne skirajte. Ostavit ću vam ja i moj mobilni telefon, pa ćete imati moj mobilni telefon. Samo sad vi ostavite vaš broj telefona. Ivani u režiji, sad će ona da uzme vaše podatke i vaš broj telefona, pa ćemo biti u kontaktu. Ovo je najvažnije i ovo je najbolje ovako. Dobro, hvala vam puno, tako sam i prošli put razumjela, ali ništa o tom nije bilo. Ostavite broj telefona našoj Ivani u režiji. Kažete, Ivana, ovo je moj broj telefona. Ovo su vrlo konkretne stvari.
Šta je ovdje u pitanju? Pa znate, već je kapacitet... Ajde prevedite nama smrtnicima. Pa znate, to je ono o čemu mi govorimo. Nije isto ostvariti i mogućnost ostvarenja potomstva sa 20-25 godina i sa 40. Znate, već... Žena bi vjerojatno ranije da je normalno. Ali hormonski status je već izmenjen u smislu da taj pre svega kapacitet jajnika nije nešto što je večna stvar. Znate, nije bez veze da posle 35. godine mogućnost zrelih jajnih ćelija formula. Pa uvijek i mali. Možemo da se nadamo da ovo može da se najbolje moguće... Ja mislim da je medicina možda najkonkretnije otišla upravo po pitanju ovog steriliteta, zato što i tim ženama koje iz ko zna kojih razloga ne ostvaruju potomstvo onda kada bi trebalo, ali kažem, postoji ta asistirana, mi kažemo reprodukcija, to je ono, duvam u leđa, a ona trči na 100 metra. Mnogo je važnije da trčiš od vetra nego ka vetru. Tako da postoji čitava paleta mogućnosti da se stimulišu ti jajnici, da se te jajne ćelije dobiju zrele, da se uradi in vitro fertilizacija, znači van telesno da se oplodi. Postoji, kažem, puno stvari koje mogu ženi da se pomogu. Mm-hmm. Hoćete vi sad da se javite? Dobar dan. Izvolite. Halo. Izvolite. Halo. Slušamo vas. Doktore, moja supruga je specijalista strukovnih nauka, medicinska sestra, medicinskih nauka. Prvo što ima problema sa mnom, jer sam ja invalid 90% kući, i ona je jedina u kliničkom centru u Kragujevcu koja to ima. Prosjek ocene 9,90, najbolji student, ne u nekoj školi, nego u Čupri. To je prva generacija. Dve godine smo došli da niko neće da joj plati tu specijalizaciju. A vezana je za palijativnu negu i ona je ima ugovor sa bolnicom da ide da to završi. I ja se sad pitam, ko je taj, ako on prizna specijalizaciju lekara, zbog čega njoj da se to ne prizna? Zove ministra, on kaže, to zavisi od doktora u Kragu. Ko je on, bre, da li će da prizna školu gde ona pečat i diplomu u ovoj zemlji? To je strašno, to što vi pričate za sestri to. To su neke strašne stvari. Strašna je stvar, doktore, i da doktor ima da večera, da sestra nema da večera. Da doktor ima da ruča, a sestra da nema da ruča. Evo, ja ću vam izličiti... A još samo, ja se izvinjavam, još samo nešto, meni nije jasno vi to što kažete da je besplatno. Čim ja ne mogu da dođem u Beograd, kod koga ja hoću, ja imam i prijatelje lekariše, čim ja moram da molim da mi daju uput, čim ja kupujem pola lekova, a ne primam ni dinara penzije, onda to nema veze sa besplatnim zdravstvom. Evo, ja ću vam odmah odgovoriti, da ne bude da sam u koliziji sa onim što vi pričate. Apsolutno se slažem sa vama. Ja sam rekao da zdravstvo mora da bude besplatno. I rekao sam mora. Nažalost, i ja sam svedok često, jer ja u porodici imam slučaj, kao što ste i vi, da neretko je to u praksi drugačije. Znači, vi ne bi da je sreće i prilike, vi ne bi ni trebali da dolazite do Beograda, jer sam ubeđen da i u, koliko sam shvatio, u Kragujevcu ima, prvo za Kragujevcu ima, posebno sam osjetljiv na Kragujevac, a Kragujevac ima prvo jedan divan zdravstveni centar, mislim, gde su stvarno kvalitetni lekari, prosto ne vidim potrebu da vi morate i da dođete do Beograda. Sigurno sam da u Kragujevcu postoje kvalitetni i požrtvovani, pre svega stručni lekari. A što se tiče vaše supruge, ja sad mogu svoje lično mišljenje da iznesem. Ja sam uvek tu da pohvalim i ja sam ubeđen da ogroman posao odrađuju te sestre. On ne može ponekad ni da se odvoji od našeg posla, skoro da smo svi deo jednog zajedničkog tima, ali da se ja pitam posebno, kao što ste rekli, sestrama koje rade na zbrinjavanju najtežih pacijenata, kao što ste vi, palijativne, ta medicina je možda je najurgentnije, najvažnije, ali to su pacijenti koji su životno ugroženi. Onda sestre koje rade na intenzivnim negama, da se ja pitam, one bi svakog prvog imale blanko ček, a one da upišu konto svoj. Međutim, nažalost, još uvijek ne odlučujem ja, ali kažem, iznao sam i primjer da u jednoj Nemačkoj pomoćni medicinski radnik ima 10 puta veću platu nego naša medicinska sestra, za koju sam ubeđen da je po svojim stručnim sposobnostima u rangu doktora u tim
zemljama. I sad da ne budem neskroman, pa sad da li je normalno da ta sestra u jednoj Nemačkoj ima 10 i više puta platu nego sestra u našoj zemlji. A da ne pričam da su naše škole, posebno ta u Ćupriji o kojoj ste pričali, zato što puno sestara kod mene na klinici radi, koje su završile te škole, vrlo kvalifikovane, vrlo stručne, vrlo moralne, pre svega požrtvovane, i ja samo i ovog puta imam samo reći hvale za sve sestre, a posebno za sestre koje, kažem, rade te najteže pacijente, palijativne, intenzivne nege, i sve moje simpatije su na njihovoj strani, i da ja mogu da pomognem, pomogu u svakom slučaju. Ja mislim da ste čuli ovo, i ako imate još neki poziv, izvolite. Imamo još nekih, doktore, 9-10 minuta, koliko vidim. Ne, ja... Dobar dan, evo, želim. Izvolite. Pozdrav obojici, svaka čast Jugovića majci za toliku djeci, gospođi koja je upala u Sevda zbog pozdrava sve krvi, i pohvala gospodinu Vanji od više medicinske sestre akušerke koja je 40 godina radila posao i asistirala i spasila podosta žena i djece. Ovo me zanima, jedna tamna strana nečega. Da li je tehnički i zdravstveno moguće roditi troje djece i biti toliko plodan i uraditi do kraja svog reproduktivnog perioda keretažu još 29 puta? Ta baka je umrla u 84. godini, to ne mogu nekako da poimam da je mogla toliko puta da prekine tu trudnoću i taj život. E, to me tehnički zanima, što je stvarno na jedan način tamna strana nečega. Prijatno. Pa da vam kažem nešto, ja sam u svojoj praksi, ja i većina ginekologa, dolazili u susret sa pacijentima koji su nažalost imali, kao što ste vi rekli, 2 do 3 porođaja, a više desetina puta. Neretko se desi da te žene čak neće ni da nam konkretno kažu koliko, nego samo odmahnu rukom i kažu puno. Tako da ni one, ja mislim, znate, nekad loše stvari pokušavamo i čak i svesno da potisnemo, a to su sigurno stvari zbog kojih se oni ne ponose. Tako da, da li je 27, 25, mada je samo jedna, pa je puno. Ali, hoću još nešto da kažem, da ako on to te tamne strane, mi se ovde upravo borimo za život. Ono, reci da životu, da smo protiv abortusa. I žao mi je što kad pričamo o požrtvovanosti, evo sad mi se onako ad hoc desila i setio sam se nečega što je vrlo uzvišeno, što hoću sad posebno da istaknem, i drago mi da ću to tad prvi put da kažem kod vas nešto. Moje kolege su danas na otvaranju porodilišta u Novom Pazaru. Žao mi je što iz svojih nekih porodičnih razloga i pre svega poštovanje iz ove emisije nisam tamo lično, ali evo, kad smo pričali o požrtvovanosti medicinskih radnika, neću pričati i neću ulaziti u onu strašnu tragediju kada je 6 ljudi dalo život, to je ono što mi kao aferu navodimo, helikoptersku, ali pre svega hoću da istaknem da je 6 ljudi dalo život da bi spasilo jednu bebu. Ja mislim da nije ništa uzvišenije. Sad, evo, vrlo sam i tu ličan i emotivan. Ljudi koji me znaju, znaju zbog čega to pričam. Kada vi dajete život u nadi ili u potrebi da spasite nečiji drugi, to je, mislim, najuzvišenije što možete da uradite. I evo, ja dajem jednu ideju, pošto se danas otvara to porodilište, a to porodilište zove po jednom doktoru i jednom medicinskom tehničaru koji više nisu sa nama, koji su dali svoj život da bi spasili jednu bebu. Ja mislim da posle ovog ne treba ništa više da dodam. Ta požrtvovanost koju su oni iskazali, da su dali svoj život spašavajući tu bebu, a ja sam svedok da bi to svako od nas uradio, da se našao, oni su možda bili privilegovani u smislu da su na najuzvišeniji. Znate, vi dajete život da bi spasili tek rođenu bebu. I posle toga ne treba ništa da se doda i ništa da se kaže. Evo, moj mali doprinos je, setio sam se u sekundi kad smo pričali, nisu samo doktori uvek zaslužni za nešto fino i nešto dobro. Često su ti pratioci u sanitetima, ja sam često svedok da sam i ja učesnik tih transporta, posebno naši vozači koje i ovom prilikom, verujte mi, pohvaljujem, zato što se treba snaći. Znate, vi spašavate jedan život, a morate da se suočavate sa svim onim što se mi kao vozači suočavamo svakodnevno, posebno ovde u Beogradu. Ali neko ko se zaputi iz Novog Pazara da bi spasio bebu, zaslužuje da se to porodilište, to novo otvoreno porodilište, da nas nazove po njemu. Doktore, hvala puno na toj ideji.
Neke od tih ljudi sam lično poznavao. A da ne pričamo o pilotima A znam priču kada ste vi u pitanju koliko je u tom smislu bolna i koliko je to iskustvo baš bolno. Ali nećemo to da dalje pričamo, ako naravno vi to ne želite dalje da pričate, a pretpostavljam da ne. Današnju temu, hteli smo pričamo o lepim stvarima, ja mislim da ovo na kraju jeste baš ovako jedna duboko humana i lepa tema. Nije lepo što se to dogodilo. Ali čovjek ne zna šta se događa, šta će da se dogodi tokom svog života. Ali kruna svega nek ostane, o ovome ćemo se pričati. I mnogo duže će se pričati ukoliko se ova inicijativa usvoji. Pa se uz tu dvojicu, tako je, na neki način setim uvek tih ljudi koji su hrabro ušli u to nevreme, ušli i pokušali nemoguće. Nisu stigli tamo gde su hteli da stignu. Imali su pre svega taj motiv da se spase ta beba i znate, sve posle toga je nebitno. A ono što mi možemo da uradimo, da ih se setimo i da ih se ne setimo samo kada je loše, nego i kada se eto ovako jedno porodilište danas otvore i da najmanje što možemo da uradimo da damo par minuta da nam to posluži možda kao reč utehe. Da li smo mi u najgoroj situaciji kad je bela kuga u pitanju regionu? Kako stoje recimo situacija kad je Bosna i Hercegovina, kad je Hrvatska, Crna Gora, što ne? Makedonija, Slovenija? Plašim se, ja stalno se vraćam na to, gledao sam skoro neku emisiju Prvaci sveta, gde smo bili stvarno velesila u košarci. Pa plašim se da smo i po nekim lošim stvarima počinjemo da budemo prvi u Evropi, što mi se uopšte ne sviđa. Trend jeste da se uopšte ovaj ceo region, ja to nekako gledam zajedničko, da taj prirodni priraštaj je mnogo manji nego što je bio inače. Evo vi ostvarnite se svaku u našem okruženju, retko će gde videti mladu i porodicu koja ima više od dvoje dece. Znate, to je sada postao stvarno luksus. Neretko da dobijenjem jednog deteta ljudi misle da je cela priča završena. I samim tim mi dolazimo u situaciju da ćemo verovatno za 30 do 50 godina biti, da nas neće biti pre svega. Ja prosto ne delim da li će nas biti kao Srba, kao muslimana, Mađara. Mi smo svi na kraju isti. Mi smo nekako, posebno sam danas emotivno spomenuo, zato što mislim da je Srbija nekako od svih ostalih zemalja, njih ste spomenuli, postala Jugoslavija u malom. Ovde u Beogradu i u Srbiji imate najviše svih nas. Tako da, Srbije jeste i često tim kongresima, potencijama reprezent celog regiona. Jer znate, dok je, neće sad nekli, Hrvatska ostala možda najčistija etnički zemlja, ali mislim da nisu najsrećniji zbog toga, Srbija i procentualno je jedna Jugoslavija u malom i u tom smislu ono što se dešava u Srbiji je na neki način i... Doktore, imam jednu određenu ideju. Još uvijek je maj mesec, proleć. Da vidimo šta će se desiti tamo negde. Pa doktore, pa ajde ovako, malo, sad će i lepo vreme, kažu. Malo šetnica uveče, pirka vetrić, zaručite se ovako. To je možda kroz ljubav najbolji put da se ovako jedan, i na ovakav način reše ovako neki problem. I svako svojim primjerom da da doprinos. Ajte vi sad nešto meni da kao, aha, vidi ga ne. Naravno, pa tako se to radi. Ne možemo mi mimo... Meni je posebno drago što sam... Biologija je tako. Što sam deo ove lepe priče, jer ovo su i uzvišene, a i vrlo bitne stvari o kojima pričam. 1. juna je rođendan ove emisije. 3. ja mislim rođendan, ako nije 4. ubite me, mislim da je 3. E, zakazujemo druženje 1. juna, ako ne i ranije. Mi ćemo, naravno, svi zajedno ovde, svi oni koji najčešće gostuju u ovoj emisiji, pa naravno, neko nam stiže i u tom smislu iz BN televizije, vidjet ćemo ko. A sada nam dolazi, evo da vam kažem, gospodin Drago Vuković, profesor Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Dakle, bit će tema ekonomija, Republika Srpska pre svega i sve ono što se događalo u Banja Luci, da čujemo kako on to analizira, kako on to vidi. Zato budite s nama i posle vesti. Doktore, još jednom,